Čovek sa dozom opuštene drčnosti stigao je prvim jutarnjim vozom. Sa koferom na točkiće i zamućenim pogledom od duvanskog dima, pogledao je u sat na zidu stanice koji je stao još prošle godine. Visok kao bor, jednostavno opušteno odeven, čekao je, s pokretima sasečenim skraćivanjem emocija, u duboko bezrazložnu stidljivost, kakvu samo drsko umeju da nose lepi ljudi i s mirom teško zadobijenim, čiji su se tragovi mreškali u kesama ispod očiju. Čekao je. Mene je čekao. Ostala sam iza ćoška železničke stanice, skliznuvši leđima niza zid, stišavajući srce da ne prsne. A što da se ponovo susretnem sa tako komplikovanom sličnošću, pa da posle opet bolujem od toga kako je sve to jednostavno kad nije? Ja bolujem od komplikovanja i nikad neću moći da se izlečim. Još mi samo treba još jedno isto, pa da polomimo rogove udarcem u prvo trešnjino stablo u cvetanju, u prvi miris priče u povoju, sa srcem u zavoju.